Pripremila sam 1,5 kg sveže slanine i sada ću vam pokazati kako da je konzervirate u tegli. Prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. Isekla sam slaninu i sada ću pripremiti marinadu. U šerpu sipam 1,5 litara vode. Dodajem 150 grama soli. Punu kašičicu mlevenog bibera. 20 zrna bibera i 3 lista lovora. Sve ću promešati i sačekati da proključa. Preliv je proključao i spuštam slaninu unutra. Promešat ću i vidite da se preliv sada ohladio kako smo stavili slaninu unutra. Poklopit ću i sačekati da preliv proključa. Od momenta kada preliv proključa, kuvat ću slaninu 30 minuta. I evo, preliv je proključao i od ovog momenta kuvam 30 minuta. Pripremila sam čiste i oprane tegle i nakon 30 minuta kuvanja, evo kako izgleda slanina, sada ćemo je ređati u tegle. Evo ovako i tako ću napuniti i ostale tegle. Napunila sam tegle sa slaninom i sada sipamo preliv. I tako ću napuniti i druge tegle. Ono što čuva ovo meso od botulizma je so, jer botulizam se ne razvija u slanoj sredini. Procenat soli u rastvoru mora biti 10% i više. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću ih sa čistim i novim poklopcem. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Tegle su vrele, pa se koristite ovako sa krpom. Sipam vruću vodu, jer su tegle vruće. Nemojte sipati hladnu vodu, jer će tegle pući. Vruću vodu sipam do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i kuvajte 2 sata. I evo nakon 2 sata kuvanja vadim tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Ostavit ću tegle da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!